Zovem se Ajetović Erđan, živim u Vranju. Znači, sećam se moje detinjstvo lošije, siromašnije, normalno. Pa tu je radio moj otac jedino, moja majka ne radi isto. Znači, ja sam pomagao isto mali mom ocu i to jedva je zarađivao. Tako da sam ja morao polako da nastavim posao koji on radi, vulkanizerski posao da zarađujem ja, da bih hranio sestru, brata, mlađi od mene. Pa to su mi bili kao i igračke. Igrao sam se sa to. To je pravilan alat koji ne treba da se igra, ali ja sam se to učio. Kako radu ja sam posmatrao. I onda sam rekao to ću da radim kad porasnem vulkanizer. Pa nije bilo lako. Otac je imao nesreću, ja sam morao da nastavim da radim. Morao sam da održavam porodicu, da hranim normalno. Morao sam da se mučim, nisam imao pare, novca, pa sam morao da idem u Nemačku. Pa sam tamo isto seo dve godine, radio sam malo tamo. Onda sam se vratio, nisam imao radnju, nisam imao mašine. Pa čuo sam ovde u Vranje konkurs za nemačke sredstava za lati i onda sam konkurisao da bi dobio tu mašinu za ispravljanje felne. Registrao sam firmu da bi zarađivao, da hranim decu, porodicu, da plaćam dažbine, porez, to sve što treba. Moja firma se zove Šeki Kiki, zato što mislim kad će da porasnu da će da radi ovaj posao. Dimak mi je omogućio lakši život i za rad i moja deca su dobili isto pribor za školu. Prvo da završite domaći pa idemo u grad. Šta vam sutra da idem u grad? Ne može, sutra u školu ima da učiš. Danas sam te pustio, sutra mora da ideš u školu. Mislim da će da bude bolje i bolje, jer da sam dobar radnik, da me znaju ljudi ovde u Vranje da sam dobar radnik. I mislim da će da proširim biznis. Uz pomoć Nemačke razvojne saradnje, ovo je šansa za bolji život.